Ne. Ovo je maltene kopija tog seruma. Bukvalno su dovoljne 2 do 3 kapi za celo lice. Niko nije bio nešto preoduševljen, ali ako mogu da biram, uvek ću birati kozmetiku koja nema. Ćao dragi moji, dobrodošli nazad na moj kanal. Današnji video sam posvetila recenziji brenda The Ordinary. To je za mene nekako nov brend, nisam za njega čula do pre 2 meseca. Čim sam čula, čim sam malo istražila, odmah sam otišla da kupim nekoliko njihovih proizvoda i ovo su moji utisci o njima, tako da ostanite uz mene da vidite šta imam da vam kažem. Divno je što ste i dalje ostali uz mene jer gospođica nije ostala uz mene uopšte. Pada ti glava. Ono što moram da naglasim na početku, kada je ovaj brend nastao, ono što sam ja uspjela da istražim o njemu, jeste da je nastao kao želja da se napravi dobra kozmetika, vrlo kvalitetna kozmetika, ali da bude pristupačna svima. Logo brenda je vrlo jednostavan, znači minimalizam, i to je još jedna stvar, brend nije pokušavao da napravi boom tako što će imati nešto što je upadljivo, već nešto što je kvalitetno. I to je danas veoma retko, mislim da smo svi svesni da smo postali žrtve marketinga. Ja sam imala sreću da uopšte nisam čula za njih do pre 2 meseca, već sam nekako sama utisak o njima stvorila. Nije bila ta mogućnost da slušam mnogo dobrih stvari, pozitivnih ili loših, već sam nekako ušla u to svojevoljno, kad već tako moram da kažem. Dakle, tu su 3 proizvoda ovog brenda koje koristim. Koristim ih par meseci i to su serum sa hialuronom, hladno ceđeno arganovo marokansko ulje i u sredini je Caffeine Solution 5%. Da. Nisam vidjela da ima da se kupi u Beogradu ni u jednoj drugoj radnji, osim u Metropolitan radnji u centru grada. Ostavit ću vam dole njihov sajt. Mislim da oni radi dostavu, nisam sigurna, ali mislim da da. Tako da kogod da nije u Beogradu i nema mogućnosti, može da naruči, verujem, ove proizvode i da ih proba. Ono još što moram da naglasim jeste da sami nazivi ovih proizvoda, kada počnete da ih malo istražujete, su veoma konfuzni. Znači nije onako jednostavno kao kad uđete u drogeriju ili bilo koju drugu radnju i vidite kao krema za lice, ovo ono, nego baš su nazivi proizvoda stručni. Postoji poseban redosled po kom možete da koristite ove proizvode. Ok, imam komarca. Najbitnije da šta god da uzimate, da nekako vi znate sebe, vi znate šta koristite sa strane, vi znate koliko ste izloženi suncu, kakav vam je tačno tip kože, kakav vam je tip kože u određenim situacijama. Ne može vama prodavac da ima sve te faktore i da on kaže ovo je za vas. On može da vam kaže osnovne činjenice za osnovne proizvode koji su onako globalni. Ako prosto želite da izvučete maksimum iz proizvoda, mislim da je jako bitno da nešto o tome pročitate. To je moja preporuka, da nađete na internetu ovim proizvodima i da vidite šta je to što bi vam odgovaralo, a onda tek da pitate prodavca, prodavačicu i tako dalje. Koji sam ja uspela da uhvatila sam ga u redu. Prvi proizvod koji sam kupila, to je ovaj serum njihov. Serum je hialuron serum, 2% plus B5. Ovaj serum vam je, ako ste ikada videli ili koristili La Rocheov, onaj mali plavi serum, ovo je maltene kopija tog seruma. Što se tiče sastava, pošto sam ja, kao što sam možda već spomenula, ja sam veliki štreber, ja onda otvorim sastav jednog i drugog proizvoda pa upoređujem. Ordinary, on ima manji broj stvari u sebi, ali više od pola se poklapaju u sastavu. Hialuron je tu da vam zaključa vlagu koju imate i samim tim da hidrira. Jeste on za bore, jeste za te fine linije, ali on ne može da ih ukloni.
Dakle, uklanjanje se ipak radi nekim malo lokalnijim i malo ozbiljnijim metodama, ali ovo samim tim što vam hidrira kožu može da spreči nastajanje novih borica. I ja zaista kad koristim imam osjećaj da mi je koža ima više volumena, nekako je blistavija posle ovoga, jako je hidrirana. Ovo kada nanesete, onako je malo lepljive. Bukvalno su dovoljne 2 do 3 kapi za celo lice i čim namažete lice, to jako brzo upije. Ja ovo koristim uveče i da se razumemo, ja lično ne koristim ovo svaki dan. Verujem da bi mnogo bolje bilo da koristite ovo svaki dan, da bi mnogo veće promene bile. S obzirom da sam još uvek mlada, imam 24 godine, mislim da je bolje početi sa korišćenjem ovakvih stvari malo po malo, a ranije, dok imate još šta da čuvate. Prosto počnete malo po malo, pa onda što ste stariji povećavate. Ja samim tim, baš zbog toga ne koristim ovo svakog dana. Ovo je nešto što se jako sporo troši, jer vam je potrebno 1 do 2 kapljice. Želim da vam pokažem, postoji pipetica i unutra je taj gelić koji, kao što vidite, malo se kao razvlači. To je ono što sam rekla da jeste malo lepljiv osjećaj na početku. Znači nije kao neka voda, ali jako brzo upije. Ono što se meni sviđa što su im svi proizvodi u staklenim bočicama i neki su čak, ovi drugi pokazat ću vam, imaju bočicu koje imaju zaštitu od UV zraka. I još jedna stvar koja je meni jako zanimljivo. Ja ne mogu na ovom lazy bagu da sedim. Znači ja ne mogu, ja padam, ja ne mogu. Da je moguće. I još jedna jako bitna stvar koja se meni lično dopada kod ovih proizvoda za lice, pogotovo što su, jeste što nemaju parfem u sebi. Zašto treba da izbegavate parfem u kozmetici? Zato što taj parfem u kozmetici lepo miriše samo vama tih minut dok stavljate kremu na lice. Nema nikakvu dobrobit za vašu kožu lica. Takođe, nema nikakvu dobrobit, na primjer, ako se ljubite sa nekim da će vam koža lica lepše mirisati, to sigurno nećete desiti jer će to jako brzo da upije i da ispari. Zato ja lično ne mogu da kažem da sva kozmetika koju koristim za lice nema parfem, ali ako mogu da biram, uvek ću birati kozmetiku koja nema. Tako da ovaj serum je nešto što bih svakako preporučila, pa i ženama i muškarcima. Takođe, kada je nega lica u pitanju, jako je bitno da pratite raspored po kom se stavljaju produkti na lice. Možda bih mogla da snimim o tome video baš po kom redosledu se šta stavlja. Čisto da znate za ovaj proizvod, serum se koristi uvek pre krema i stavlja se na očišćeno lice. I ova bočica ima 30 ml, dakle dosta se velika količina proizvoda dobije za jako pristupačan novac. Voljela bih da probate pa da mi napišete koji je vama osjećaj. Druga stvar koju sam kupila iz Ordinarya je Caffeine Solution. On je u ovakvoj bočici koja ima zaštitu od UV zraka i takođe je staklena, što se meni neverovatno dopada. Ovo sam uzela iako sam pročitala recenzije koje su bile okej, dobro je. Znači, niko nije bio nešto preoduševljen. Ovo je proizvod koji se stavlja na podočnjake, u taj predeo ispod očiju. Ono što je bitno u ovom proizvodu jeste taj kafein, koga ima 5%. Smanjuje vidljivost tih tamnih podočnjaka i pigmentaciju i nadutost. I to, ja mogu da kažem da meni to zaista radi. Ja, kada ovo koristim, ja se ujutru ne probudim onako otečena. Ali, da li su mi tamni podočnjaci, to ne zavisi od ovoga i to ne zavisi od kremice, to zavisi od toga koliko ste vode pili, šta ste jeli dan pre toga, šta ste jeli 2 nedelje pre toga. Znači, crni podočnjaci su opet nešto unutrašnje. A ta naduvenost koja vam se desi takođe zavisi od toga šta jedete, pijete i tako dalje, ali ovo je nešto što može da vas spasi. I ja, na primjer, kada radim do kasno, dođem kući, skinem šminku, ovo utapkam u podočnjake uveče, ujutru se probudim i isto ga utapkam u podočnjake. To je jako mala količina. 1 kapljica vam je dovoljna za oba oka i to utapkam ovako u podočnjake, u ovaj predeo i takođe iznad, kao što da ne.
Meni se sviđa. Možda sam ja sama sa sobom izmislila zato što sam želela da ovo toliko radi, ali meni radi na taj način da mi smanji tu otečenost. Također želim da vam pokažem kakva je struktura ovog proizvoda. On je isto ovako masnjikav, da kažem. Ono što mi se sviđa što su stavili ove pipetice na svaki proizvod. Evo, da vidite na koži. Jako brzo upije, onako je malko masniji, ali čim ga namažete, on upije u roku od, ja ne znam, minut. Tako da, i također, apsolutno nikakav miris nema, što je opet za mene plus. Zašto mi se sviđa što su upakovani sa pipeticama? Sviđa mi se to što vi kad koristite ovu pipetu, pogotovo sad kad je doba virusa, ali i kada nije doba virusa. Inače, bakterije su svuda oko nas, u nama, ali ne morate da skupljate bakterije sa strane. Već pipetom nemojte ni da pipate sebi ruku, nego sa visine stavite kapljicu i tek onda nanosite gdje želite. Isto važi za lice. Koliko god vam je očišćeno lice, izbegavajte da te pipete spipate tom pipetom sebi lice, već zato što opet to vraćate i to ulazi u veliku količinu sadržaja koji se nalazi u bočici i nema potrebe to da radite. Ja uvek ono što uradim jeste, izvadim pipeticu, kapnem sebi, najčešće na ovaj deo ruke, šake, tu kapnem kapljicu i prstom utrljam blago i stavljam gde mi treba. Ako baš želim da stavim sebi na lice, to je onda iz ovog ugla ovako kapljam i pazim da se cijelo ne ispolivam. Ali to vam je iskreno, to kapljanje na lice pravo vam je onako više za Instagram nego u stvarnosti, što je dobro. Da budemo onako malo realni. Caffeine Solution također ima i zeleni čaj. Moje lično mišljenje je definitivno ga trebate imati u kući. Ja, na primjer, trenutno ne koristim nijednu kremicu za to područje ispod očiju. Ponekad stavim malo onog, bože kako se zove, to je neko čisto ulje, nisam sigurna, iz Body Shopa je, kupuje se onako u kesici, napisat ću vam ispod. I posljednja stvar iz Ordinarya za sada, ovo je ulje, hladno cijeđeno marokansko arganovo ulje. Miris mu je između onog kada letujete u Crnoj Gori 2001. godine, pa se mama maže uljem maslinovim, onim pravim iz male bočice. Pa između toga i nečega onako običnijeg. Osjeća se taj miris u pozadini tog pravog hladnog ceđenog ulja. Nije maslinovo, ovo je arganovo ulje. 100% je organsko, za kosu i kožu. Koristim ga za kosu, evo sad ću vam i pokazati na koji način, a za lice ga koristim kada vidim da mi je dosta suvo, kada sam koristila mnogo šminke. Morate biti pažljivi sa uljima za lice i morate to raditi u odnosu na vaš tip kože. Ali ono što ja radim s ovim uljem jeste da masiram sebi lice i to zaista smešno izgleda kada stojim u WC-u sama, gledam se i kao masiram se, ali najbolje da imate nešto masno da ne biste sebi, kako da nazovem to, da ne bi sebi drljali kožu sa lica suvom nekom kremom, nego lepo uzmite masno ovo ulje i kada završite tu masažu, šta je upilo, upilo je, ta masaža traje 5 do 10 minuta, ono što je upilo, upilo je, ono što nije upilo, skinite ovaj višak tuferom i prosto ne morate da držite gomilu ulja na licu. Sad ću vam pokazati njegovu ovako unutrašnjost kakva je. Isto ima pipeticu i to je to. A kada stavim na kožu, to izgleda tako. Evo kad bi još kameru izoštrila i zaista je masno, znači ovo nije suvo ulje neko, masno je ulje. I sad ću vam pokazati na koji način ja to koristim za kosu. Nisam stavila nikakvo ulje za kosu baš da bih vam pokazala kako ja to radim. Dobro, ovaj položaj je prelep, ja se izvinjavam. Dakle, pipetica je tu, šaka, 2, 3 do 4 kapljice.
hop. Zagrejem 5 do 10 sekundi ovako trljanjem šake o šaku i onda prođem kroz kosu. Ovo je nešto što vam hrani krajeve, štiti kosu prosto od isušivanja i kožu uopšte, tako da je nešto što ja mislim da svaka kuća treba da ima. Ja volim različita ulja da koristim. Svaka ulja prosto ima svoju namenu. Ne možete svako ulje koristiti za sve što poželite. Dakle, posebno se koristi ulje čajevca, posebno se koristi kokosovo ulje, posebno se koristi organovo ulje, posebno se koristi ulje koprive. Znači, sve ima svoje namene. Tako da morate uvijek da znate zašto koristite da ne biste napravili grešku, jer greška može da napravi od nekog problema još veći problem. To je bilo to što se tiče današnje recenzije Ordinary branda. Ja se nadam da će vam ovo biti korisno. Nekako sam osjetila potrebu da snimim video o ovome, jer trenutno kod nas nije toliko zastupljen ovaj brand, a verujem da će zaista biti boom kada ljudi saznaju za ovako nešto da uopšte postoji kod nas. Da je pristupačno, da radi posao, da su ljudi većinom stvarno zadovoljni. Zašto biste bacali novac na neke skupe proizvode high-end brandova ako ne morate? Ako želite, možete, ja mislim, ja sam za, naravno. Ali ako prosto želite da probate nešto što ima jako dobar sastav, što je jako pristupačno i da mu date šansu, ovo je brand kom 100% sam sigurna treba da date šansu. I voljela bih da mi pišete u komentarima ako ste koristili nešto brenda Ordinary, na koji način koristite, prosto da napišete dole da i drugi ljudi kada vide video mogu da pročitaju nešto novo, nešto što možda ja ne znam o ovim proizvodima ako ste ih probali ili da ćete ih probati. Puno vas pozdravljam i vidimo se uskoro. Ćao! Koga boli uvo, šta imam da kažem? Ma koga boli uvo, bre? Koga boli uvo, bre? Kuću.